dok još ovaj štap stoji ovdje, samo što sam ubacio onu prvu ribu u Meredo. Ako bude ovako riba radila, ono će biti odlično. I opet je sitnija deverika. Nadamo se će biti neka veća. Ali imamo jednu lepu ribu. Znači kako je štap udario. A ovo je vjerovatno šaran. Sad ćemo da vidimo. U prošlom videu koji gledao imao sam dva i oba su otišla ovamo desno granje. Sad ćemo da vidimo da li će ovaj tamo udara dole. Evo ga. Znači imao sam 7-8 sitnih deverike. I vratio sam jedno, ja mislim 4 komada jer nisu bili u meri. I tad sam prestao da snimam, jer riba je stala. Znači nije se jedno 20 minuta ništa se nije dešavalo. Rekao, ili je bilo jato sitne ribe ili je prišla krupnija. I prestanem da snimam i onda ovaj udarac. Eto. Riba je otišla tamo levo, ja ću da probam da se prebacim sa štapom i sa Meredovom sa druge strane. Šaran je to dobar. Dobar šarančić. Sad ćemo da vidimo. Ne znam ga vidite. Ajde, lepi. Kako priđe do Meredova, tako se okrene. Nadam se da se neće otkačiti. Ajde, hoćeš se izmoriti, čoveče. Tu je ova. Evo ga. Duša moja. Opa. Dobar. Vidjet ćemo na 2,5-3 kg prilike. Što se tiče današnjeg ribolova, koristio sam od prošli put što je ostalo ova Milo Special Brim. Dodao sam jednu Magic Bite za deveriku, aditiv Big Fish i to je to. Znači neka 2 kg hrane. Izgleda da imam još jednog šarana. Dok ja ovamo iskidao sam se, zabacim treći štap. I zabacim ga na Wafters, stavim na dlaku Wafters 15 mm i udicu šesticu i dobijem, opet je bila neka krupna riba i uleti mi, ne znam šta je tamo, u što je tamo uletela, ali uglavnom nema šanse, znači nema šanse da izvučem i na kraju sam se pokidao, znači ostao sam skroz bez celog sistema. Ovo je šaran sigurno,
Opet mora pređem s ove strane. Ne znam, ne bih rekao da je sad neki nešto mnogo veliki. Eno, vidim ga. Mislim da je malko manji od ovog prethodnog. Manji od onog. Ovo je tu možda oko 2 kg. Ajde da ga izvučemo. Eto ga. Evo ga i drugi. U meredovu. Lepi. Malo je manji od onog. Mislim, manji je. Ali lep šarančić. Riba je radila samo u toku noći, kako je svanulo, više se ništa ne dešava, tako da nemam pa možda jednu, dve ribe od kad je svanulo da sam imao i to je nešto sitnije. Sve što se tiče ovog mesta i ovdje, mi za par dana počinjemo da seđemo neko drugo mjesto, tako da ovo je možda i posljednji video koji snimam ovdje sa Belih limova. Ne znam da li ću više sad pecati ovdje, to vidjet ćemo, možda dođem još jednom, eto, čisto da vidjet će biti sad snimani sa tog drugog mjesta i to je to. U sljedećem videu će biti jedan poklon, tako da ako se do sad niste pretplatili na moj kanal, uradite to sad, pa eto da ne propustite sljedeći video, bit će jedan lep poklončić. Vidjet ćete sad šta sam imao od ulova, znači bilo je lepo, a koristio sam standardno jedno zrno šećerca i jedan crvić kao i uvek. Eto i sad pogledajte šta je to bilo na čas. Dobro. Ovaj momak ide nazad.